Učenici Hemijsko-tehničke i prehrambene škole Žikica Damjanović nedavno su učestvovali na sajmu preduzetništva u Beogradu. Oni su se veoma uspešno predstavili sa svojim proizvodnim programima koje su prezentovala 7 omladinskih preduzeća ove srednje škole. Učenici ove Palanačke srednje škole već nekoliko godina su učesnici programa koji se bave obukom mladih za preduzetništvo. Ove godine smo učestvovali u Business Innovation programu koji je u stvari program norveške vlade. Program se sastoji iz praktično dve faze. U prvoj fazi učenici koji su se međusobno organizuju u mala preduzeća sa određenom biznis idejom se znači organizuju, smišljaju koncepciju firme, naziv, logo, proizvodni program i tako dalje. I naravno uče se pisanju biznis plana, osnovama biznis plana, znači onim neophodnim elementima koje moraju da znaju da bi i sami uradili analizu svoje ideje i procenili koliko je ona zaista prava i koliko je opravdana. U drugoj fazi, po odobravanju biznis planova od komisije Business Innovation programa, učenici dobijaju određena sredstva. Pomoću tih sredstava su dužni da nabave opremu koju su tražili kroz biznis plan, da kupe materijale i da krenu proizvodnju. Ceo ciklus, cela priča se završava evo ovih dana, znači bili smo na Beogradskom sajmu, biznis baze je bio jedan od sajmova koji je sada aktuelan, a mi smo bili pod program ovog sajma, znači omladinsko preduzetništvo je praktično bio prateći program. Međutim, koliko god bio prateći program, ja mislim da je on bio jedna od veoma bitnih elemenata ovog sajma, jer koliko smo videli, ni ostali preduzetnici nisu imali mnogo različitih ideja u odnosu na ove naše mlade preduzetnike i njihova preduzeća. Ja sam Marko Švadan, ja sam znači generalni direktor našeg preduzeća Time. Znači, koje naše preduzeće je odlučilo da se bavi znači, proizvodnjom predmeta od drveta. To su evo, znači, ti neki unikatni satovi. Pored satova imamo još neke proizvode, neke piksle, predmeti za domaćinstvo i tako to. Koliko je vaše preduzeće, koliko ima radnika zaposlenih? Pa naše preduzeće trenutno ima 3, znači, ali pošto planiramo da nastavimo i dalje se bavimo time, još 3 člana znači, smo naknadno ubacili, pa je to tek od nove godine. Jelis Daniela, znači, generalni direktor firme Suvenira. Mi pravimo te neke suvenire koji su evo jako lepo dizajnirani i naše preduzeće broji oko 6 radnika. Lepo funkcionišemo dobro i planiramo i dalje da se bavimo time jer dobro nam ide i složni smo i uspevamo nekako da... Zašto baš su na njih? Zašto si se za njih odlučio? Već duže vreme, znači Palanka nema ni jedan suvenir koji je obeležava, pa smo eto mi rešili da nešto napravimo kao predstavnik Palanke i mislim da smo uspeli. Ja sam Dončić Milica, predstavnik sam preduzeća MS. Mi se bavimo proizvodnjom ukrasa za torte i kolače. Ovo je jedan od proizvoda. Mnogo smo kreativni, zato smo odlučili da se i bavimo ovim poslom. Pored tog proizvoda koji sada vidimo ovde u tvojoj ruci, šta se još napravio? Imamo ružice raznih veličina, leptiriće, labudove, imamo i ovako šućure za ukras stola i to je to. S obzirom da pravite usko specijalizovane proizvode, ko najčešće kupuje? Pa učenici, profesori. Zadovoljni ste prodajem u sadašnjem? Ja sam generalni direktor firme Sweet Memory. Mi se bavimo izradom čestitki za Božić, Novu godinu i ostale srpske praznike. Naše preduzeće trenutno ima 7 članova i zadovoljni smo dosadašnjim radom. Voleli bi da proširimo naše proizvode i da uzimamo iskustva sa raznih sajmova, pošto smo na ovom sajmu imali prvo iskustvo i ja mislim da smo mi zadovoljni ovim što smo napravili tamo.
Mi imamo jednu poruku za gledaoce televizije Dević, to je, na primjer, ova čestitka na kojoj je ispisana ta poruka, ona glasi: za oni koji vole da spavaju, ali se uvek budi dobro raspoloženi. Za oni koji se još uvek pozdravljaju poljupcem. Za oni koji puno rade, ali znaju i ludo da se zabave. Za oni koji greše, ali ne koriste glupe izgovore. Za oni koji gase televizor da bi porazgovarali. Za oni koji su srećni kada nešto mogu da podele, nego kada imaju celo. Za oni koji su uvek spremni da pomognu prijateljima. Za oni koji ne vide sve crno i onda kada su u mraku. Za oni koji ne čekaju Božić da bi bili bolji. Želim vam srećan Božić i zdravu, uspešnu i veselu Novu godinu. Palanačku školu Žikica Damjanović na sajmu je predstavljalo ukupno 7 omladinskih preduzeća.